30. poglavlje. Stvari se menjaju, pomislila je Poli dok je išla kroz grad noseći kasu do gospođe Mans. Morala je da se izvinjava i sklanja ljudima s puta, automobili su se probijali ulicama koje su bile preuske za njih i ljudi su začuđeno zagledali Nila na njenom ramenu pa se osjećala kao neka uvrnuta stara dama i to je veoma smetalo. Iako je pekari jako dobro išlo i dalje nije znala šta da misli o toliko novih ljudi u njenoj kući, a most bi to samo pogoršao. Još se vodila veoma snažna kampanja protiv mosta, ali da li su zaista mogli da zaustave napredak? Nije odlazila do stare pekare već dosta dugo. Time se više bavio Jayden. Dok god je gospođa Mans režala na njega, činilo se da je sve u redu. Zato se malo iznenadila kad je prišla pekar i videla Jillian kako se šćućurila iza pulta, dok je čovek koga Poli nikad pre nije videla nešto objašnjavao i mlatarao rukama. Uletela je bez razmišljanja. Čovek je imao crvene pantalone i glasan, promukao londonski naglasak. Lice mu je bilo crveno kao i pantalone i vikao je tako glasno da je vrcao pljuvačku. Nijedno je nije videlo kad je ušla. "Ne možete da naplaćujete ovo sranje," vikao je. "Ovo se ne može jesti. Poslaću vam inspekciju. Da ovo uradi supermarket, zatvorili bi ga. Ne možete ovako pljačkati pošten svet za grozne proklete sendviče. To je bezobrazno. Ovaj majonez samo što se nije pokvario." Poli se odjednom našla potpuno rastrzana između svoje ljubavi prema dobroj, pristojnoj pravoj hrani, u kojoj je zaista verovala, i potrebe da brani ono što je sad, preko svake mere doživljavala kao svoj grad, svoje ljude. Glasno se nakašljala. Čovek se okrenuo i dalje ljut. Bio je krupan. "Izvinite," rekla je i odmah osetila kako je njen, inače južnoengleski naglasak, postao više kornvolski, više domaći. "Ovo je naš grad, je li tako? Iako vam se ne dopadaju naši sendviči, slobodno odlepršajte tamo odakle ste došli. Ali prokleto su bajati. Mi takve volimo," rekla je Poli i prkosno skrstila ruke. "A sad bih vam predložila da odete. Zapravo, recite i svima koje poznajete da ni oni ne dolaze. Jer ako su i oni takve sileđije koje napadaju stare dame, onda nam je bolje bez vas, zar ne? Hoćete li nastaviti da gnjavite ovu 80-godišnju staricu? Jer mi je broj policajca Charlie na brzom biranju." Preteći je podigla telefon. "Ovo mesto je odvratno," ljutito je viknuo. "Nadam se da ćete svi otići dođevola." "I ja," odvratila je Poli. "Ako će nam to pomoći da se rešimo đubreta." Čovjek je tako jako zalupio rasklimanim starim drvenim vratima da se cela radnja zatresla. Poli je pogledala gospođu Mans. Bila je bela. "Šta je vama?" pitala ju je pokušavajući da se našali. "Obično umete da oterate devetoricu takvih tipova iz grada pre doručka." Gospođa Mans se naslonila na pult. Čovek je preko njega bacio sendvič i stari majonez i salata su se razmazali svuda. Ruke su joj drhtale. Poli je i dalje pokušavala da se okrene na šalu. "Ne čini li vam se da se pretvaram u meštanku? Mislite li da bih prošla smotru?" Gospođa Mans nije ništa odgovorila, samo je zurila u pult. Poli je spustila kutiju s novcem i prišla. "Slušajte," rekla joj je, "sedite malo u redu, to je bila neka budala. Nemojte da vas to pogađa, on je običan kreten." Gospođa Mans je zavrtela glavom. "Ima ih svuda," rekla je i teško se spustila na stolicu. "Sad su ovde, tako je, izgradit će taj most i sve će biti prava propast." Poli je nakrivila glavu. "Pa imamo mnogo više posetilaca, to je dobro, zar ne? Nikad nismo više zarađivali. Ići će nam dobro, imaćete lepu penziju." "Još malo pa ću napuniti 80, rekla je gospođa Mans. "Ne želim više ovo da radim." Poli je pogledala po prašnjavoj zapuštenoj radnji. "Pa," rekla je, "imam, ne mnogo, ali imam nešto novca i možda bih mogla..." Gospođa Mans je odmahnula glavom. "Ne želim tvoj novac," odvratila je. "Nastavi da mi plaćaš kiriju, a ostalo zadrži. Ostavila sam dovoljno. Otići ću da živim sa sestrom u Truru. Oni imaju tombolu." "Pa to zvuči dobro," rekla je Poli trudeći se da zvuči ohrabrujuće. "Ali jeste li sigurni da želite da napustite Mount Polburn? Ovde ste živali celog života." "I to mi je donelo..." Utihnula je. Poli odjednom shvatila da je Jillian trebalo već odavno sa sestrom da igra tombolu. Ono što je starica sledeće izgovorila, potpuno ju je iznenadilo. "Moram da ti zahvalim, znaš," rekla je. Poli ju je pogledala. "Molim?" Gospođa Mans je klimnula glavom. "Pre nego što si došla, nisam mogla otići. Nisam mogla nikuda, znaš, gradić bi zamro bez pekare. Da, mrzela sam posao, to je zapravo bila zamisao mog muža. Ali radila sam to za njega i za grad, jer to je bio moj grad i nijedna druga bitanga nije htela." Imala je zamišljen izraz. "I izgubila sam Alfa i Jimmy-a i... pa to je bilo..." Nastupila je duga tišina.
Ali onda si došla ti sa tvojim pomodarskim zamislima i blesavim nazivima za običan hleb i glupim planovima da menjaš stvari. I pa, uspelo je. Nešto. Dodala je. Poli se nasmešila za sebe. I sad im ne trebam. Ima ih sve više i više. I ja im ne trebam. Radije bi kod nekog mlađe ko pušta morskim pticama da se igraju u brašnu. Na poslednje reči se zakaštela. Poli ju je potapšala po ramenu. Gospođa Mans je podigla pogled i zagledala se napolje. Znala sam, rekla je. Znala sam kad se taj momak Tarni nije vratio kući. Ostali su došli, ali moj dečko nije nikad. Znam, potvrdila je Poli s poštovanjem. Sad znam, zaista. Znaš. Znam. Glas je utihnuo. Izgledala je malo zbunjeno. Znam da nije. Znam da neće. Starom rukom je odjednom zgrabila Polinu iznenađujućom snagom. Nadam se da su zajedno. Jim i Cornelius, gde god da su. Zatim je briznula u plač. Poli je brzo otišla do vrata, okrenula znak na njima na zatvoreno. Nije bilo kao kod male pekare na obali, gde bi se do sad već stvorio dugačak red u luci. Ovde niko nije prolazio. Zaključala je vrata i s mesta otišla u zadnji deo radnje i pristavila čajnik. Lepa šolja čaja, rekla je. Lepa šolja čaja. Ne vraćaj se, govorila je gospođa Mans. Ima da je Poli znala da ona misli na svoga muža i sina i Tarnija, sama je pomislila na nekog drugog, nekog kome se kosa presijavala na suncu koji je bio tako daleko. Dok je čajnik ključao i ona pomno i zabrinuto posmatrala gospođu Mans, pitala se. Zar i ona ne radi isto? Čuva sve lepo za hakla, baš kao što gospođa Mans nije mogla podneti pomisao da ne bude tu i dočeka svoje muškarce kad se vrate kući. Za svaki slučaj. Nije bilo ništa verovatnije ni da će se Hakl vratiti. Zaista nije. Ni najmanje. Jillian Mans je dugo trebalo da se suoči sa istinom. A kad će ona shvatiti? Natrala je gospođu Mans da popije čaj, zatim ju je odvela na sprat do njenog stana i bez mnogo muke starica i dalje mumlala. Ubedila je da ode u krevet. Pozvala je Archija i zamolila ga da pronađe njenu sestru u Truru, zatim je sedela u zagušljivom stanu čekajući doktora koji je morao da sačeka oseku. Dok je čekala, primetila je da je fotografija, stara fotografija koju je ranije videla u fioci, izvađena i stavljena na komodu uz televizor, sveže obrisana i izglancana. Jillian je govorila istinu, shvatila je. Prihvatila je ono što se desilo njenim momcima i znala je da se više neće vratiti. Doktorka je stigla sva uznemirena. Što pre naprave taj most, to bolje, rekla je. Ovo je smešno, srednjovekovno, kako možete ovako da živite? Poli ju je pogledala. Nama se sviđa, odgovorila je ponovo prkosno. Doktorka je pregledala gospođu Mans i proglasila je fizički zdravom, iako klinički gojasnom. Glasno je frknula. Mada, i to možda možete nazvati normalnim u današnje vreme. U sav taj beli hleb. Poli je zaključila da je se mlada doktorka ni malo ne sviđa. Mada, malo je zbunjena. Rekla bi gotovo sa sigurnošću da je to obično šamućenost koja ide uz njene godine. I predložila bih, šta god radila, da ne ostaje dugo na nogama. Mislim da želi da ode igra tombolu, odgovorila je Poli. Savršeno, rekla je doktorka. Ona i dalje radi. Sama vodi ovu radnju. Doktorka je zavrtela glavom. To neće moći, to uopšte neće moći. U redu je, javila se pospano gospođa Mans. Ova devojka će sad preuzeti radnju od mene. Hoćeš li, Poli? Poli je shvatila da je se gospođa Mans prvi put izgovorila ime. Obično je se obraćala samo sa ti, kao na primer, ti si upropastila ovo selo. Stegla je staru izboranu ruku. Naravno, odgovorila je. Obećavam.